Okej! Okay. Jej! Šta želiš da radimo, Alex? Žmurke? Dobra ideja, idemo! Hajde! Wow, šta se ovde dogodilo? Svuda su kutije oko nas! Čekaj, možemo igrati žmurke ovde! Uradimo to, hajde! Okej! Samo sekund, Alex! Ova kutija se pomera! Ha? Jasone, da li se ta kutija pomera? Ćao, Jasone! Iznenađenje! Saro, jesi ti sve ovo uradila? Definitivno jesam! Hej! To je Sara! Ćao, Saro! Pa, igrat ćemo žmurke. Ko prvi žmuri, onda drugari? Ja! Ti ideš prvi! Okej, okay, Jasone! Krećem da brojim! Idemo! 1, 2... Okej, okay, gde da idemo? Tamo ne opet. Tamo. 4, 5... Okej, okay, znam gde da se sakrijem. Sedam, osam... Nikada me neće pronaći. Idemo! 10, dolazim. Gde su? Možda ovde? Nisu ovde. Evo! Ne! Pronašao si me! Jej! Tako brzo! Sada ću da pronađem Alexa. Idemo! Gde bi mogao biti? Ovde! Ne, kutija je previše mala. Da. Ovo nemoj da otvaraš. Pronašao sam te! Kako si me pronašao, Jasone? Pa, samo jesam. Okej, ko je sada sledeći? Mogu li ja da brojim? Okej, Sara, broji. Idemo! Sešću ovde. Obožavam ovu fotelju. Okej. 1, 2... Požuri, Alex. Ne znam da se sakrim, ne znam. Hajde ovde. Okej, može. 4... Pa, nikoga neće pronaći ovde. Sada moram ja da se sakrijem. 7, 8... Ne, premala je. Pa, jedino mogu ovde da se sakrijem. 10. Vreme je da potražim Alexa i Jasona. Počnimo odavde. Nema ni Alexa ni Jasona. A možda ova? Čekaj, mislim da je ovo premalo. Da, jeste premalo, niko ovde ne može stati. Crvena, zato što je najveća. Ne? Gde bi mogli biti? Ljubičasta. I ja sam je koristila kad sam se sakrivala. Tako je! Ćao! Tu si! Da! Haha! Okej, hajde da pronađemo Alexa. Možda ova? Mislim da nije tu. Jasone! Nešto se pomera, idemo, Sara, požuri, brzo! Ne, ovde je sigurno, niko tu. Hajde da pogledam. Nema nikog. 1, 2, 3! Ne, kako ste me pronašli? Pomerio si da, se! Da, pomerao si se. Okej, okay, sada je moj red, hajde. Okej, okay, idemo. Sada ja brojim. Da, šta god. 1, 2, 3... Nikada nas neće pronaći. 5, 6... 9, 10. Sada ću sve da ih pronađem. O, gde li su Jason i Sara? Da nisu možda ovde? Ne, nisu. A, znam gde su. Verovatno su ovde. Nisu ovde? Brzo. 1, 2, 3. Ne mogu da ih pronađem, nigde ih nema. Ne mogu da ih pronađem, ne znam gde su. Šta da radim? Sve su kutije prevrnute. Čak i ove male. Nema ih nigde. Gde bi mogli biti? Gde bi mogli biti? Čekajte malo, ova kutija. Možda su unutra. A ne, nisu unutra. Da, jesu! Iznenađenje!
narode. Ne! Imali ste najbolje mesto. Hvala. Znamo. Pa, narode. Ovo je kraj. Hvala vam puno što ste nas gledali. Ćao, ćao. I ne zaboravite da se... pretplatite. Ćao. Ćao.